I pozdrav Gari, dobrodošli u jedan veoma tužan klip i jedan veoma kratak klip i u klipu koji ću vam reći još neke stvari. Šta se desilo? Kao što vidite po samom naslovu, šta se desilo sa gupikama? Pre neki dan kada su krenule ove niže temperature, oni barem nisu javili tako niske temperature da će biti i naravno ja nisam ništa ni pripremio ovde. I nažalost strada mi je, mogu reći, toliko tužno da ne mogu da vam snimim ogroman broj, tako da neće ni da nas imam ogroman broj gupika, stradalo više od 70% gupika. Ostalo je nešto živo, znači nije sve, ali mlađe bukvalno solana sitna uginula. Tako da, eto da vam javim, ja odlučio sam posebno da snimim ovaj klip i da vam kažem da, nažalost, mi je stradalo dosta gupika. Druga stvar, se izvinim zašto me nema me zbog neke druge obaveze, ali evo, sada za vikend, znači obećavam, bit će jedan klip ili jedan live, očekujte prebacivanje zlatih ribica koji će najverovatnije doći ovde, ove ću izbaciti odavde, ovo što ostalo ću najverovatnije odneti jer imao sam da poklonim jednom čoveku, ali sada kada sam vidio šta se sve desilo, onda sam ovo, to je poklonit će ovo ostalo, vratno što je ostalo 100%, ali odustao sam, znači što tiče držanja, znači kupika neću i pogledati preko zime i to. Tako da, to je to drugo što se tiče, znači ovog klipa, nažalost tako se vršao, znam da će neko da kaže što misli, što nisi stavio za svaki slučaj, znam društvo, ali nisam očekivao da će tako, znači bukvalno tu noć je pala, bilo je mrazno, to je bio mrazno, već je stegla voda, tako da, meni na auto je bila šoferka, ja sam bio uveče tada i na poslu, šoferka mi bila, znači, zaleđena, a nisu javili da će biti i nažalost, moramo unutra mnogo drugačije toprije, ali eto, nažalost, bilo je baš mraz, tako da je temperatura dosta pala dole i nažalost one su stradale. Inače, zlatne ribicama nije ništa, zlatne ribice su tu, sledeću zlatne ribice da vidite, znači, uskoro bit će to prebacivanje. Nažalost, tako se završilo, ovo ostalo što je ostalo ću prodati, to je prodati i pokloniti, rekao sam već, eto. Šta je tu je šta da kažem, prosto meni je mnogo žao, ali eto idemo dalje. Idemo dalje, nastavljamo dalje. Šta je bio problem, da kažem još jednu stvar, ja sam hteo te ribice sve da poklonim jer sam znao da će možda da stradaju zbog ovoga, naravno ja nisam očekivao sad ovu temperaturu. Hteo sam sve da ih poklonim, bukvalno, ali niko nije hteo da uzme sve, znači niko nije hteo da uzme svih koliko 300 nešto komada, niko to nije hteo da uzme. Tako da nije bilo problem i to, znači prvo sam ja htio da proda, ono sam nekada neće se proda, onda sam ovako pitao ko hoće da uzme možda za poklanjanje i to, ali da to je za poklanjanje, to da mu poklonim sve, ali eto niko nije hteo da uzme sve jer je previše, a meni nije značilo, niko mi se nije javio da tipa uzme, da podanim tipa i na 3-4 dela, niko se nije javio toliko, tako da bi mi opet ostale gupike. A ovo ostalo što je ostalo, znači vjerojatno sa onime ko sam rekao čovjeku, onda sam htjela da je mjesto što sam uzem nekako što sam domnala zlatih ribica, pa da vidim ovo da mu dam, neću naravno ništa tražiti za uzor, bolje da prežive nego da stradaju i ove ostale, tako da, to je to društvo se tiče, znači ovog klipa. Ja sam kriv zbog ovog se desilo iskreno, trebao sam svaki slučaj da stavim grejač, bilo šta da održava neku tu temperaturu, ali eto, nisam očekivao jer imao sam uplanao da je ovog špored urugi donet, da se to napravi da tu stano bude toplo, ali pretekli mi i da kažem, oni nisu najavili baš da će biti ta temperatura tako nisko, tako da nažalost. To je to što se desilo. Neću da vam snimam iz razloga zato što, evo možete da vidite, možda se ne vidi na površini, ih nema, mate ne nikoliko, ovo sam bacio kranu, samo. Tako da, to je to društvo što tiče, znači ovog klipa, nadam se, ne mogu reći da se svidio, nadam se. Šta znam, ne znam šta da kažem društvo, krivo mi je, tako da, ništa društvo, vidimo se u sledećem klipu, a do sledećeg klipa pozdrav.